Vidi malu kako samo tverkuje i sa svima otvoreno flertuje. Mona igra, opasno preteruje i svi se ovdje pitaju na čemu je. Laže svoje priče kako studira. Ne, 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 ona dugo već pauzira. Opasno preteruje. I svi se ovdje pitaju na čemu je. Laže svoje priče kako studira. Ne, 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 ona dugo već pauzira. Želi Monte Carlo, glamour i sjaj. Ona sanja luksuz, eliti kraj. Stotine kvadrata, to ne zlata. To je njen obećani raj. Možno ne trenutak, ima će to. Može jedan vikend maksimalno. Mrzit će se skupo jer joj srce nije puno. Možda je trenutak, imaće to. Možda je